Kobasa, šefe, ovo vam. Kako? Svi? A? Kako? Jeste videli nekad nekoga da baca? Ma ima tu svakače. A? Ma ima tu svakače. Pa ne, ali ovo je sramota svaki dan ovako. Svaki dan. Kako izdržavate vi ovo? Ne znam. Kako te? Nikako. Pa ko baca ovo? Svi, svi svako. Svi? Da. Pa ti svi imaju svoje ime i prezime. A? Pa koga vam prijavljuš, mani? Pa toga nema niče. Ne može zameraš. Hm? Ne može zameraš. Vi ste lepo uredili vašu ogradu, a ovamo iza vas pogledajte šta je. Ja to vidim, znam to 9 godine. Ja sam uvodio tamo, znači prebacim. Ja sam betonirao i ovo tamo, sve. Samo da ga sklonimo od ulice, bilo je na ulici. Evo, kontejner jedan prazan, drugi poluprazan, a oko njega... Baš tako. E, smrdi to sve? Da. Ne može prozor da se otvori? Ne može. Neće niko da preduzme... To je ovaj narod ovde neko. Evo komšika nosi. Sad ćemo da vidimo gde će da baci. Savesti puno, ima i neko ko neće da baci. A? Ima tu puno savesti. Savesti, jel' tako? Komšika, ko baca ovo vam? Molim? Ne čujem vas, ko baca? Nemam pojma. Pa vi tu stanujete? Pa stanujem, ali nisam tu non stop. Aha. Vi bacite u kontejner, ili tako? Pa normalno. Dobro. Svi bacaju kontejner, a kontejner prazan. Pa